Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Digitalk. Ja sam vaš domaćin, Vlada Kovač, a moj današnji sagovornik biće Mladen Jovanović. Po prvi put ćemo pričati o temi veštačke inteligencije, tako da sam siguran da nas čeka jedna zaista fenomenalna epizoda. Pre nego što krenemo sa današnjim razgovorom, par informacija da podelim sa vama. Naravno, kao i svaki put na početku, pozvao bih vas da se pretplatite na naš kanal. Nama to subscribe mnogo znači, tako da kliknite na to dugme, ali i na ono zvonce koje se nalazi pored subscribe-a kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Naravno, prisutni smo i na streaming platformama ukoliko više želite da nas slušate. Budite slobodni da mi pišete na info@digitalk.rs. Ja sam zaista na raspolaganju za sve vaše ideje, sugestije, naravno i za kritike. Mala napomena, mnogi od vas nam pišu i pitaju u komentarima vezano za materijale koje preporučuju moji sagovornici. Podsećam vas da su ti materijali prisutni na svega dva mesta, a to je web stranica na našem sajtu gde se predstavlja, odnosno opisuje epizoda, znači u opisu epizode na sajtu digitalk.rs, a druga lokacija je naš newsletter koji šaljemo jutro nakon što objavimo najnoviju epizodu. Tako da posećujte naš sajt ili se pretplatite na newsletter. Koliko se pretplatite na newsletter, svake srede ujutro vas čeka nova epizoda, opis epizode i kompletno svi resursi koje je sa vama podelio naš sagovornik. Naravno, na početku želimo da izrazimo zahvalnost kompanijama koje su nas podržale, prepoznale vrednost u ovome što radimo. Za početak veliko hvala MTS-u koji je pokrovitelj ove godine. Skrećemo vam pažnju na jednu od MTS-ovih usluga i napominjemo da biste spremno dočekali e-fiskalizaciju, potrebno je da obezbedite neophodnu opremu, prijavite se za bezbednosni element, instalirate i podesite novu elektronsku kasu. MTS vam nudi kompletnu podršku u procesu prelaska na novi model fiskalizacije. Na raspolaganju su vam rješenja koje obuhvataju Android uređaje najnovije generacije sa SIM karticom za stalnu vezu sa internetom, aplikaciju fiskalne kase i mogućnost cloud portala naprednih funkcionalnosti za bezbedno čuvanje svih podataka i poslovnu analitiku, kao i održavanje i podršku stručnog tima 24 časa dnevno 7 dana u nedelju. Veliku zahvalnost dugujemo našim partnerskim kompanijama takođe, OTP banci, Mastercardu i Ideja online prodavnici. Pominjemo Ideju, uvek imajte na umu i promo kod Digitalk500 koji vam daje mogućnost da u Idejnoj online prodavnici ostvarite 500 dinara popusta. I u ovoj epizodi sa nama drugari iz izdavačke kuće Finesa, dvoje vas sa najbržim komentarima dobit će dva primjerka knjige iz Finesinih izdanja. Za sve ostale važi promo kod Digitalk koji na Finesinom sajtu daje mogućnost da ostvarite 10% popusta na već snižena izdanja. Toliko za ovaj uvod i početak, a sada krećemo sa razgovorom. Ćao Mladene, dobro mi došao. Bolje vas našao. Kao što sam rekao u najavi, ti i ja ćemo danas po prvi put u Digitalk podcastu pričati o jednoj temi koje se posljednjih godina jako puno priča, da kažem, eto, u krugovima IT industrije u Srbiji, a to je veštačka inteligencija, odnosno artificial intelligence. A ajde tebe da predstavim u kontekstu današnje teme, ja ću te predstaviti tvojom zvaničnom titulom. Ti si Artificial Intelligence Product Lead u kompaniji Anari, je li tako? Jeste, to je to. Mislim, Anari je verovatno najpoznatija kod nas kompanija koja se bavi veštačkom inteligencijom, ali svakako voleo bih i ti da se predstaviš publici u par rečenica, šta je to što ti radiš, čime se baviš? Par rečenica, nekako ajde možda uvek krenu neko od toga onako educational background, ali ajde sad ne mora to baš da bude tako. Ajde možda što je interesantno, možda sam malo ranije krenuo da radim uporedo sa fakultetom, pa onda tu bilo dosta ovako vizualnog dela koji se neko ja uvek volao i učestvo i dosta što se tiče dizajna, web developmenta, software developmenta i tako da je to, da kažemo, taj neki put je trao onako nekih 10 godina. I onda, iskreno rečeno, mislim, kad neko sam pratio lokalni ekosistem, šta se odio oko nas, šta ima neko interesantno, pošto smo neko mi interno onako kao drugari iz gimnazije, sa fakulteta, imali već neke svoje projekte, bili, da kažemo, prvi kontakt sa klijentima, što u, da kažem, Americi, u inostranstvu i tako.
Tako da kad sam neko došao ovde kod nas na, što se tiče firme i tematike Seven Bridges, za mene neko to onako baš bilo, wow, ovo je baš ono što bih želeo neko da radim, jer iskreno rečeno, iako sam dosta radio, da kažem, svoj kao fair share software developmenta, nekako, ajde kažem, možda tek sada saznam što se tiče data science-a, da je u stvari to ono što bih ja želeo da sam se nekako bavio nekako od početka. I tamo sam neko, eto, imao priliku, možda to je ovako bilo malo drugačije, to je bilo pozicija bioinformatics analyst i što mi volimo da kažemo onako bioinformatics, to je genomic data science. Tako da eto, tu sam imao neko prilike da mi je domen bio fantastično interesantan i imali smo prilike prosto u okviru kompanije onako da mi zavrtimo neke svoje ideje, priče, proizvode u okviru već stvarno super, da kažemo, i oblasti i teme gde je bilo stvarno naprednih stvari i tako. Tako da i onda prosto kad sam odlazio nekako iz kompanije, bilo mi neko prirodno da se, što se kaže, nastavim samo data science, u data science vodama, tako da onda nakon prošle tu par kompanija, što se tiče blockchaina, kriptovaluta, gaminga, onda ovih digitalnog marketinga i tako, healthcare-a, opet nekih drugih, da kažemo, ideja. Tako da, evo, sad sam nekako završio opet u nekoj drugoj domenskoj nekoj industriji, da kažemo, ajde, vezano onako hardverskoj i AI industriji, onako, što se kaže, lepo kombinovano. Tako da samim tim je i, naravno, dodatni izazov, a i, naravno, prilika za ono što pokušamo neko da, da zajednički tu kompanijski odradimo. Mislim, ja se opet na ne, malo dužem uvodu. Ne, nema problema. Ne, pazi, kogod i pogleda tvoj profil na LinkedInu, vidjet će da imaš prilično bogat background, s tim što bih ja dodao još jednu stvar, a koja opet meni je važna i nekako je jedna crta koja je zajednička za najveći deo mojih sagovornika, da ti imaš i iskustva u edukaciji, odnosno u prenošenju znanja, tako da eto, to je, to bih ja samo dopunio. Ja, kao što sam rekao, mi prvi put u Digitalku pričamo o veštačkoj inteligenciji i ono, nije me sramota da priznaje da to možda i oblast koju ono najmanje poznajem, pa kao što sam rekao, ono, u najvećem delu ću se usloniti na tvoju ekspertizu. I ono što sam rekao, da se verovatno najekstrovertniji inženjer, ono, IT inženjer koga sam upoznao, tako da verujem da ćemo imati super. Kome zna od ranije, vidjet će da se na svemu radi, znaš, kada sve može. Ja bih svakako voleo da mi negde krenemo od početka, a to je da ti nama objasniš šta jeste, a šta nije artificial intelligence. I ono što sam te pitao pre nego smo krenuli da kažem zvanično da vodimo razgovor. Već da snimamo. Ne, pre nego smo krenuli da snimamo, evo, ti si i u uvodu kad si se predstavljao pomenuo si data science, pa ne znam, imamo izraz machine learning. Da li postoje neki znak jednakosti između tih pojmova ili u kakvoj su relaciji? Znači, šta je, znači, ajmo da krenemo od toga. Šta jeste, šta nije artificial intelligence i šta tu sve postoji, da kažem, u okviru tog ekosistema? Hajde, kažemo, nekako i dosta ovih nekih predavanja pre toga što sam ja držao i što neko ovako i od kolega. Imamo tu neku sliku koja onako, što se kaže, slika vredi hiljadu reči, pa sad, ajde, nemamo sliku, nije ni bitno, možemo stavimo. Ali to su onako malo, ajde, kažemo, koncentrični krugovi gde je svaki podskup narednog skupa, gde je, recimo, da je AI ili veštačka inteligencija onako kao neki najširi skup, pa onda deo toga bismo mogli da kažemo da je mašinsko učenje, odnosno machine learning. Jer je tu neko onako set tehnika savremenih, hajde, neko referisat ćemo na sve to, i onda recimo deep learning ili dubinsko učenje, gde su neuronske mreže i sve ostalo neko što ide uz to, i onako još dodatno podskup svega toga. A data science, ovako generalno, možemo zamislimo kao neki, da kažemo, krug ili elipsu koja onako sve seče, sve te, da kažemo, sve te krugove, i onako ima svoj neki skup podatak koji nema veze neko sa tim, jer tu opet ubućena i analitika i dosta neki biznis, dosta nekih ovakvih stvari. A što se tiče veštačke inteligencije, nekako je to već, ajde kažem, možda i neko intuitivan pojam, znači neka, da kažemo, ponašanje naše neke prirodne inteligencije, sad u kom obimu, opsegu, koji tip problema, to je sve neko diskutabilno, ali da ne ulazimo sad nešto specijalno u terminologiju, kad je to neko zasnovano i zbog čega, još 50-ih i tako. Pa onda isto algoritmi mašinskog učenja i da kažemo što se tiče neuronskih mreža i treniranja, i to uopšte nisu neki novi koncepti, ali ono zbog čega je sve to zaživjelo dotim, zašto je došlo sad u veliki fokus, jeste što je 2012. opet da ne pominjam, da nemam sad opet suviše u detalje, taj to neko specifično imidžne takmičenje Google-a gde ima to prepoznavanje slika, da su prvi put korišćene neuronske mreže i dobile daleko
da kažemo, dosta značajnije rezultate nego neki metodi pre toga koji su korišćeni. Tako da, i opet neko to kaže, ajde, iako sad ima dosta nas koji se bavimo neko time dobar neki niz godina, glavna stvar nekako tu jeste da, ajde da kažemo da su ljudi možda već upućeni šta je to programiranje, to je neko, da kažemo, modularno razmišljanje, razvijanje problema u manje module, algoritamsko razmišljanje, šta su neko petlje, if-then-else, neke grane i tako, dok je ovde potpuno drugi koncept dolaženja do rešenja problema. Tako da, eto, da kažemo, tu je ovde neko zasnovano da imate algoritam kako ćete pristupati rešavanju nekog problema, dok ovde s druge strane vi nećete gledati, gledat ćete samo skup problema, to je skup vaših nekih observacija, a različite, ajde uzmemo od matematičkih, pa nadalje da kažemo i statističkih nekih metoda, opet da ne bacimo, da kažemo sad, dosta nekih rogobatnih termina, ovako da bude generalno interesantno za sve, ali neko onako rešava se tu neki problem matematičke optimizacije različitih algoritama, gde se nalazi neka zakonitost u tim podacima, tako da se kad dođe novi podatak, vi možete zaključiti taj podatak gde treba u koji neki klasu da pripadne ili koja treba bude njegova vrednost i tako, tako da dosta je to onako... da kažem, možda za sada ne intuitivno, ali opet mislim da će postati neko intuitivnije, sve intuitivnije i intuitivnije. Mislim, ko što se i za programiranje nekako, valjde, barem u nekom mom svetu pre 10, 15, 20 godina, onako ljudi su svi onako, nemam pojma ja tu šta se radi, onda sada već generalna populacija ima dobar uvid šta tu sve nekako postoji, tako isto neko za veštačku inteligenciju. I mislim da smo sad na onom nekoj kao malo ona tačka, tipping point, gde je kao, ok, ljudi su već dovoljno dugo tu, pa onda ljudi koji ne znaju ih je sramota pitu i rekao, pa to je već dovoljno dugo tu, pa mene sad, ja bi to već trebalo znam, pa onda ćute. A opet s druge strane, da kažemo, dovoljno dugo tu da su ljudi mogli da se informišu oko svega. Tako da, stvarno, mislim, gde god imate priliku, ja to evo imam, radim tu neku edukativnu ulogu i u okviru timova, AI timova, data science timova u okviru različitih kompanija, opet treba da smo neko isto on the same page, on the same level sa kolegama iz software developmenta, da kažem, znači da taj knowledge share stvarno super funkcioniše. E sad, ono što meni sad još tu interesuje u odnosu, ako, ajde sad moram da bude ono kao iskreno, ako zanemarimo hajpove oko kriptovaluta i tako dalje, znači koji onako dosta tu ima ono spekulativnih elemenata, taj ceo hajp oko veštačke inteligencije je prilično veliki. Kod nas dosta se tu priča, dosta se priča u zajednici, opet da kažem rad na veštačkoj inteligenciji je opet i prepoznat kao jedna možda od kompetitivnih prednosti naše generalno IT industrije ovde u Srbiji, pa se dodatno razvio u okviru nekih nacionalnih ono projekata. Pomenuli smo i u prethodnoj epizodi projekat Srbija inovira, oni su, da kažem, u okviru gaming industrije i veštačku inteligenciju prepoznali, pa se, da kažem, radi na tome kao razvoj kompetitivne prednosti u okviru srpske IT industrije. E sad, šta zapravo, zašto je taj hype takav i šta zapravo može, šta ne može artificial intelligence? Popet, da ne idemo sad suviše neko ono istorijski unazad, ali mislim neko po prirodi stvari, to je izuzetno interesantna, da kažem, neka oblast, tematika, polje. I dodatno još je super, da kažemo, kad su tako neke tehnološke stvari koje su nekako prijemčivi za širu populaciju, onda automatski će i sama zainteresovanje generalne populacije biti veće i onda to je onako lepo da se iskoristi za edukaciju i za neko, ajde ne kažemo, ono veće dobro. Pa da, mislim, sad neko dolazimo od toga šta veštačka inteligencija može, šta ne može. Opet kažemo sa tim nekim komputacionim probojem 2012. i korišćenjem GPU-a za dosta tih nekih procesa i svega, se otvorilo polje, da kažemo, ko da smo dobili neko konačno alat s kojima možemo da adresimo te stvari, onda naravno da je onako eksplodiralo istraživanje iz svih oblasti po pitanju svega. Mislim, aj sad nije to tema ovog podcasta, ali kad bismo sad pravili neku retrospektivu poslednjih 10 godina od tog breakthrougha, evo sad 2022. Mislim, to je sumanuta količina neka napretka po svim oblastima, da kažemo, od razumevanja, ne znam, prirodnog jezika, da kažem, u healthcare industriji, prepoznavanju slika, objekata, ajde sad da opet ne idemo u suviše detalje, semantičke segmentacije slika, point cloud struktura,
3D sveta, metaverse i tako. Tako svuda se tu, da kažem, neko provlače, da kažemo, metode veštačke inteligencije, baš zato što to nije samo oblast, nego je isto i alat, ko što i programiranje neko bilo alat. Tako da i to će dobiti neki svoj onako epilog i svoje neko mesto, ali generalno da jesmo sad to u ulaznoj putanji tog, da kažemo, full on hype-a, jesmo. Da li je taj hype nekako entuzijazam opravdan? Jeste, ali s druge strane treba onako da budemo, barem ja nekako i gledam svi mi koji se neko bavimo time, da onako imamo tu dobru dozu, pa ne sad samo skepticizma, nego kao super biti zainteresan za svoju oblast, ali opet ne treba preobećavati stvari. Što nam se iskreno rečeno i događa ovako, da kažem, timuju i po kompanijama neko, da kažem, što se kaže, overselo ili neki proizvod ili neku mogućnost ili nešto što može. Tako to onako treba oprezno sa time, jer onda ako ljudi vide da se to ne ide u tom smeru, ne deliveruju se te neke stvari, onda onako jel, izgubi se trenutni zamet, što neko nema bez veze, mislim, nema potrebe za tim. A što se tiče toga kao šta sad danas veštačka inteligencija može, šta ne može, meni je, na primjer, baš mi je bila super knjiga, stavit ćemo to poslije u reference, Rebooting AI od Gary Markusa i sad ću zaboraviti kolegu, ja mislim Ernst, sad ne mogu se setim imena, stavit ćemo poslije u reference, gde onako on na jedan realističan, ali opet prijemči, možda i malo za mene polukomičan način, nekako jel, priča oko toga, dolaze roboti, naštelni da otvaraju kvake na vratima i onda on samo stavi neku drugačiju kvaku i onda jel, robot ne može više da uđe i tako. A mi sad svi tu, što se kaže, tripujemo neki Skynet i Terminatora i sad se dogodi ne znam šta, u stvari ima tu dosta stvari. Pa onda evo, na primjer, ove neke isto interesantne stvari, adversarial text, gde vi imate neku, recimo, mrežu za prepoznavanje saobraćajnih znakova i vidite znak stop na kojem su stavljene tri tačkice, bele, crne i ljubičasta i onda više to nije znak stop nego frižider, mislim i tako. Tako ima tu dosta sada što se uči kako da taj svi ti modeli budu robustni i bolji i šta može. Tako da li ovo neko, ja se uvijek neko vodim taj neki kao general rule of thumb, neko praksa, odajde sad opet ne idemo Andrew Ng i njega ćemo staviti u komentarima koji je neku tematici i on je stvarno uradio dosta, da kažemo, po pitanju i researcha i stvarno nekih fantastičnih projekata što u Googlu, što u Baidu, da kažemo i na Kurseri i da kažemo sa svojim Deep Learning AI celom kursom i specijalizacijom, ali opet nekako je dosta, evo da pomenu kao taj AI kurs for everyone na Kurseri, mislim to su naprimjer neki kursi koje odmah preporučim general populaciji, recimo biz developer kolegama i tako, da se baš onako na što kraći način upute šta je to što veštačka inteligencija može, šta ne može. Tako to je bio neki širi spektar, ovako neko njegove kao general rule of thumb, kao ako možete neko skapirate za sekund šta biste vi tu neko trebalo da uradite, onda je to nešto veštačka inteligencija trenutno može da rešava, ako je to opet dosta komplikovanije, onda to može da bude onako dosta problematično. I naravno sam domen podataka, koliko raspožete podataka, jer prosto pričali smo da je sad ulazimo u eru gde mi od podataka u stvari nekako reverse engineerujemo i backtrackujemo neko rešenje da bi adresirali nove podatke, a ovde smo nekako pre toga koristili našu neku logiku u programiranju i definisali šta tu želimo da idemo. Evo čist primjer, na primjer, ako smo želeli da prepoznamo ovaj stop znak na slici, ranija metodologija bi bila da recimo programerski taj neki standardni put bi bio pa da definišemo ivice, pa da znamo da pojačamo kontrast na slici, definišemo neke linije, vidimo da li tu ima 8 tačaka, da li se to spaja u neki ugao, koliko to odudara od toga, i da kažemo to proglasimo za znak stop. A ovde mi u stvari damo 1000 znakova stop i sama mreža će tu da hvata te neke stvari i feature, opet nećemo suviše ulaziti u detalje, ostavićemo neke dobre reference, gde se zaključiti šta tu u stvari može da bude. I tako da je sad i na nama neka odgovornost da znamo šta to otprilike šta može, šta ne može u nekim praktičnim projektima, jer potpuno drugačije ako radite u firmi gde morate deliverati neki proizvod, gde pričate sa klijentima kojima treba neki proof of concept pilot koji treba da izađe za 3 meseca, da 6 meseci ja znamo stvarno šta rešamo i da li to može, nego da li radimo neki research i kako to može da ispadne. Jo, sjajno. Znači dao si fenomenalan uvod si dao. Ovaj, sad već vidim da ćemo ovde imati i toliko sadržaja da podelimo sa učesnicima. Mislim, ti se već dosta toga podelio sa mnom. Ovaj, sad pominjem evo i knjige i sve će to biti ovaj, u opisu epizode. E sad,
Ja bih se prebacio sada na priču o tome što je, da kažem, meni vrlo fascinantno, a opet mislim da je to vrlo, vrlo značajno, a to je naš ovde lokalni razvoj zajednice, zajednice vezane za razvoj veštačke inteligencije. E sad ja iz nekog, ajde da kažem, svog domena mi je ovaj super, znači vi imate svoje svoje društvo, asocijaciju, ali tako, ovaj, kako se zovete, znači da, Serbian mislim... Artificial Intelligence Society, da. Ali tako, ti si tu bak aktivan član i u bordu si, ili tako, mislim... Da, da, mislim, prosto, ajde da kažem, evo, isto da mala reklama, mislim, stvarno, eto, da kažemo, zajednica, mislim, bio sam deo nekako i dosta zajednica što se tiče data science AI ovde kod nas, mislim, evo, ovo možda, mislim, i svaku podržavam i dan danas podržavam i, da kažem, agnostik sam što se tiče toga, prosto želim sve da pomognem i podržim. Ali eto, možda je ovde po prvi put zaživjela neko ta ideja gde se prvi put neko zajednica formirala onako, što ja kažem, bottom up, nego top down. Top down uglavnom ide, nađemo, da kažemo, top kompanije koje želimo da neko da tu budu prisutne, koje su, da kažemo, domenski igrači, da se tu to podrži na neki način i to je neko to. A ovde neko baš bilo neko prirodno, je ok, ajmo bottom up u smislu daj da se nađu ljudi, pametni, super, da mi pružimo neki tu framework za preko kog bi mogli da se neko ljudi umreže sa nekim različitim projektima i da vidimo kako sad to ide. Tako da sad neko super, im postoje četiri te grupe, education, research, business i ethics i da kažemo legal department i onda prosto ljudi u okviru tih grupa ako žele da rade na nečemu da budu, da kažem da vide neki projekat, prosto iznesu projekat, ako ima neko interesenata, super, da napravimo neki plan, ideju, kako bismo sve to neko zavrtili na neki način, tako da eto, prosto je, da kažem, eto, po tome vidim da je ova organizacija specifična, naravno, ali opet, jel ima prostora, niko nije izolovan, sarađujem sa svima, svi sarađuju međusobno, opet ne kažemo mala zajednica, potpuno glupo da bilo ko bude izdvojen negde, mislim, tako da... Tu se jasno vidi da je prosto sve funkcioniše samo na postavljeno na ciljevima da se unapredi cela oblast, tako da... Pa jesti, za pojedinice i ovako za kompanije uvek je neko, mislim, ok, da neko može da vidi naš način funkcionisali ili aktivnosti u zajednici, trenutno vidimo ovako, pa sada s kim možemo da se nađemo, da sarađujemo i tako. Tako da ovde sad ima trenutno, ja mislim, već 250 AI Minds ljudi, da kažemo, to je ta grupa ekipa, tako da je to super, mislim, meni je stvarno lepo i super i ko je sve neko u toj ekipi i nekako, da kažemo, sedimo, pričamo i tako, tako da... Sjajno. Ono što je meni posebno drago da kažem da je relativno iz mog domena ovaj, posla, vi imate i vašu konferenciju ovde u Wonderland Artificial Intelligence, ovaj, to je opet, ja verujem, ono neka vrsta prilike za razvoj lokalnog tržišta. Pa jeste, mislim sad opet da ne idemo u detalje i kako nastala organizacija i potreba za nečim, ali eto, ovde se nekako ukazalo to da smo prosto putem organizacije i da kažemo dosta ovako i kontakata imali priliku da, ajde možda lakše da dođemo do top kompanija i top ljudi iz top kompanija koji mogu da održe predavanja nekako i kod nas i iskoristila se neko i ta mreža ljudi i svega, tako da evo, mislim sad bi već ove godine, ako se ne varam, da li je treća godina za redom da se organizuje konferencija, opet se nadam, eto, pružit ćemo nešto super novo, gledamo to neko da bude drugačije. Dosta je to naslednja, evo, bili smo i na toj World Summit AI konferenciji u Amsterdamu, to ja mislim sad više ne mogu setiti, 2018. ili 2019. Mislim, tamo je stvarno bilo neko super, ajde Amsterdam ko lokacija onako stvarno super, jer nekako je, skupi se cijela Evropa neko, ajde da kažem, tamo. I onda isto da se, što ja neko volim, da, što smo malo adresirali pre samog razgovora, da kažemo generalno software development, pa su onako više malo nerdi, malo više introvert ljudi. Ja vam ono u Amsterdam, da ih uvedemo. Ne, za data science zajednicu to je još neko izraženije. Tako da je potrebno neko onako malo da ljudi, da se ostaju nekog komotnije i onda je tamo isto bio super gde je baš, gde, da kažemo, pogotovo taj deo data science je ja onako, bude onako dosta tu samo researcha, što je super i to je lepo i to je okej, okay, ali treba tu da bude, mislim, opravdanost toga da ima kroz business case-ove, kroz neke proizvode koji su stvarno napravljeni, koriste se, profitabilni su, jer opet to se vraćam, ako na kraju sve to treba da ima neku, što edukativno, što neku dobrobit za čovečanstvo, ali opet, da se ne lažemo, mora da postoji ta financijska trakcija i podloga da bi se na kraju nešto radilo i zavrtilo. Tako da, i isto da kažemo, ceo AI onako bije možda glas da je to onako i data science timo da je to možda malo onako skuplja igračka, što i nekako i jeste. I onda gomila kompanija neko krenulo to, ali adresirat ćemo i to nekako onako kroz taj neki razvoj AI tima možda kasnije. Tako sve, iskreno sve to vidim nekako onako da je tesno povezano u smislu, ne možemo mi sad imati top konferenciju, a da nemamo ljude koji rade ovde super stvari.
A onda opet, da kažemo, ako neko ovde vidi super ljude, super konferenciju, super prilike za, za zaposlenje, onda to neko sugeriše da ćemo imati neke dobre projekte. I evo, ja sam sam prvi svedok, da kažemo, dok si nisam bio striktno u data science AI industriji, da kažemo, koliko sam nekako krenuo ranije dosta, ajde, sa 17 godina još iz gimnazije, sa, tu sa drugarima, da kažemo, neki standardni onako outsourcing, pa mi vidimo koliko se promenila industrija u narednih 10 godina, pa tek sad još 10 godina što se tiče AI i svega, gde stvarno jeste naša prilika, ne samo, da kažemo, to outsourcing, pa kao razvoj celokupnih rešenja i sada, ono, da kažemo, prilika za razvoj celokupnih proizvoda. Znači, dolazimo dotle da ovde ljudi na dobrom nivou znaju da razumeju, koncipiraju problem koji napadaju i šta se rešava. I to je super isto ovde što su ljudi su gladni toga. Znači, nije to više sad poenta, idem ja negde da radim za super pare i kao to je to i ne zanimljaju od 9 do 5 i ne zanimljaju ništa posle toga. Ne, ja hoću da svoj mentalno budem investiran u rešavanje nekog problema. To mi je super. Znači, kad se, sad to ne znači jel, da treba čovjek da burn out, ako treba nađe neki svoj balans u svemu tome. Ali ako imaš lepu zainteresovan za neki problem, tematiku, domen, da imaš priliku time da se baviš. Eto. E sad, kad si već sve dotakao toga, pričali smo o zajednici, a kakva je situacija u Srbiji u kontekstu veštačke inteligencije kod obrazovnih institucija, univerziteta, fakulteta, kako je, na kom nivou se nalaze kompanije, ajde da kažem industrija koja se bavi tom tematikom? Pa ajde isto ovako to nekako, ajde da kažemo da pratimo nekako korak sa, da kažemo sa svetom, jer generalno i tu se kaskalo sa dobrim, da kažemo, kursovima, stvarima, naravno, dosta više, možda mi više kasnimo u tome, ali gledamo neko da smanjimo jaz i tu neku vremensku distancu. Tako da, ajde, ja sam nekako, i sam koji sam nekako učestvuju, da kažemo, i podršci fakultetima, što direktno kroz predavanje, što kroz neku, da kažemo, ovako, advisory deo, savjetodavni, da vidimo kako da se osveže neki kursevi, predmeti i tako. Tako da, mislim, opet sada da neko ne bude neko upiranje prstom, mislim da ima dosta pomaka, ali mislim da ljudi isto često mešaju, ajde, kažemo, pomak sa time šta je urađeno. Znači, recimo, urađeno je dosta, ali ako je naš pomak manji u odnosu na neki svetski pomak, na duge staze mi kasnimo. Mislim, i to je ta neka stvar gde opet, naravno da je bitno koliko sam ja uradio danas, ali bitno je koliko sam ja, da kažemo, koliko kasnim za nečim što je neki cilj, koliko treba toga da bude urađeno. Tako da, mislim da bi trebalo malo, najde da kažem, relaksirati taj deo saradnje industrije i fakulteta u okviru predavanje i svega, što je malo i otvorno, sad ne znam koliko po drugim nekim fakultetima, jer neko to onako malo bude u okviru neke kompanije, kažemo, bavim se malo više time, malo onako više bude u nekom brz režimu rada, pa onda bude malo zatišje, pauza, onda opet sad ko pojedinac, koliko mogu da doprinesem, ali svakako i sami znamo koliko je teško otvarati nove, da kažemo, fakultete, pa onda nove smerove, pa i novi predmeti su isto problematični, tako da mi za treba to da bude dosta agilnije po pitanju novog kurikuluma, osvežanje postojećih predmeta, jer mislim prosto mora, da kažem, bez upiranja prstom, gde se šta radi, prosto svako zna, ovo su neke, da ne kažem, nisu javne tajne, nisu ni tajne, nego eto, to je nešto što svi znamo, ali ok, daj da malo ubrzamo celu tu problematiku. E sad, u tvojoj biografiji stoji da si ti dobar, mislim, imaš velikog iskustva u razvoju timova, skaliranju timova, i zato ćemo negde možda fokus danas najviše imati na razvoju timova koji se bave veštačkom inteligencijom i kasnije naravno na razvoju artificial intelligence proizvoda. Pa ajde sad da kažem da malo pričamo o prirodi tog posla razvoja timova, koliko se ti timovi razlikuju od klasičnih možda tim u softverskoj industriji, šta je to što je posebno u domenu veštačke inteligencije? Pa ajde, ono što je posebno, mislim, kako sad da kažemo, ono, data science, pa ima samo to upućuje da ima dobar research deo toga. Naravno, i sad u standardnom software developmentu dosta se neko i tu zaokupilo da ima dosta research dela za deo, da ne idem sad baš neku detalje, ali prosto priroda problema je ovde takva da ima taj research deo, R&D deo je značajna faza i daleko veća nego recimo u nekom standardnom software developmentu. Samim tim to upućuje na kompletno drugačiji neki ciklus, organizaciju ljudi, onda i sama metodologija rada se dosta promenila u proteklih 10 godina,
da kažemo sad svaka kompanija Agile, Scrum, sve što treba, mislim, tako da, evo ja sam prvi, mislim, dolazio u kompanije koje onako, ajde da kažemo, sve te stvari su nekog želele i trudile se da onako hard enforceuju na sve ljude, onako da malo i nasilno da se, da se sve to primeni, a opet priroda problema je drugačija. Sad ima i tu u samom Agile-u neki način kako može da se i sam data science team ili AI team da se prilagodi funkcionisanju svemu tome, ali da opet da ne bude kao standardni software development life cycle razvoj proizvoda, jer je sam razvoj proizvoda ili nekog AI proizvoda ili feature-a se dosta razlikuje nego što je to po pitanju software developmenta. Tako da su i onako i timovi dosta izdvojeni. Sada, evo i moje neko iskustvo, dosta tih data science AI timova bio je pokušao da oni budu onako striktno deo software development, da kažemo steka, vertikale, i onda iskreno čeno dosta puta sam tu vidio da je dozvelo neko do nerazumevanja. I onda sam tim kad postoje nerazumevanje, onda ljudi onako nekako ne performuje tim kako bi trebalo to da bude. I onda u stvari kad stvari ne funkcionišu baš kako valja, onda dolazi onako do malo zatvaranja komunikacije, u stvari dolazi da ljudi napuštaju posao, a onda neko nije ni znao da će to se dogodi. Ja, na primjer, sad jako gledam poslednje stvari, neko meni bilo očigledno šta će tu neko da ispadne. Tako da stvarno jeste potrebno da data science i AI timovi onako imaju, da ne zvuče glupo, drugačiji tretman, ali prosto da se drugačiji neki life cycle i način vođenja nego što je to upitno. Jer čim se razvoji neko to na da kažemo software development i AI na kako treba, onda automatski dolazi do boljeg razumevanja između kolega, protoka informacija, saradnji i svega, nego ovako da kažem, nego što neko to do tad bio slučaj. Ja sad kada je u pitanju, ajde kažem, krenuli smo priču oko razvoja timova, a kada je pitanju uopšteno karijera u industriji veštačke inteligencije, ti si opet podelio sa mnom jedan super članak koji se nalazi na sajtu Serbian Artificial Intelligence Society, u smislu koje su to neke role, ajde da kažem, koje postoje, pa bi možda bilo dobro da malo tu ispričaš, čisto da, jer ima dosta mladih ljudi koji nas slušaju, koji su tu negde na početku svojih profesionalnih karijera, opet kažemo, mislim, artificial intelligence je definitivno i buzzword i nešto što je sada što je sada u trendu, pa da objasnimo šta sve to postoji od rola, ajde da kažemo, ono, uloga u okviru industrije. Pa da, ajde da kažemo nekako koliko je za data science, mislim, stvarno onako više šarenolik spektar ljudi koji neko tu dođe nego recimo za software development. Mislim, iako i tu imamo stvarno ekstra primjera iz bilo koje industrije i profesije, da kažemo uspešnih ljudi u tim oblastima. Ali ovde neko isto to specifično, što smo se malo i adresili, taj da kažemo, domen problema koji se reša. Prosto za AI, za data science, razumevanje domena problema koje rešavate, neminovno je daleko potrebno veći stepen razumevanja nego ako su u software developmentu gde vi razvijate neko servis koji treba komunicirati sa nekim drugim servisom, koji je pisao drugi kolega, firma, biblioteka i tako. Možete, dosta više vi možete sebe da izvojite iz toga da nemate neko domensko znanje o nekom finalnom proizvodu šta se razvija. A ovde nije to samo da smo neko mi u struci neko više izloženi domenu, jer smo izloženi kroz podatke, mi funkcionišemo sa tim podacima i samim tim ako mi ne znamo dovoljno dobro te podatke, nećemo moći ni neke dobre hipoteze, pretpostavke, zaključci dobri da se donesu u svemu tome i samim tim je, da kažemo, kogu god se neko ljudi trude da to naprave, predstavlja da kao mi smo data agnostik i tako, mislim, jeste sve to okej, okay, super je. Da kažemo, ciljati ka tome da imaš neko dobro napravljen generalni model, pipeline, način rešavanja problema, ali neminovno ti opet kad pristupiš nekom konkretnom problemu, velike koristi ćeš da imaš od razumevanja podataka, šta tačno, šta znači, zašto je to baš tu, kako to izgleda. Tako se vratim sad, da ne širim mnogo što se tiče samih pozicija, recimo su iz te pozicije onako pre neku godinu kad je te krenulo, da kažem, i kod nas ovako, bilo je standardno data scientist, buf. I onda je to bio predstavljeno onako ko je jednorog, onako između computer sciences, mathematical statistics i domain knowledge. I onda kao u sredini onako nacrtan jedan unicorn onako koji će kao da referiše sve to. Tako da neko i neminovno bilo potrebno vremenom da se malo neke onako pod jedan ulogi izdiferenciraju, a pod dva da se nekako i nađe lepa sprega sa kolegama iz software developmenta, se vidi
neko koji je čiji deo odgovornosti u celom tom nekom pipeline funkcionisanja i kako to sve treba da izgleda. Tako da, eto, možda meni uvijek bilo, evo sad da pominjem, neko Airbnb ima stvarno svoju super neko data science akademiju u okviru kompanije, pa su oni prvi put upodeli, ne znam, data scientist, data analyst, data engineer. I to je onako bilo dovoljno good enough podela, gde neko opet dolazi do dote da se i sada, recimo, data inženjer pozicija, onako nekako je ostala, ajde da kažem, izlon i dobro definisana šta se tu neko podrazumeva, ali dosta tu je neko došao do te pozicije da onako teško je zaposliti nekog direktno na tu poziciju, jer se nekako, naravno da svako može neko da se zaposli na svaku poziciju, uslovno rečeno, ali opet imaju neke stvari koje su onako dobre i dosta su korisne za samu tu poziciju, onda generalno za data engineering, ali mislim i za data scientist pozicije, dobar neki stepen software developmenta, programiranja, generalno, da kažemo, različitih dizajna, paterna, programiranja i svega je stvarno ekstra korisno, jer nekako unose neki preko potreban red, jer u početku je neko, dosta projekata bilo onako research, pa svi mogli onako samostalno da imate neki svoj pipeline, ne znam ja, Jupyter Notebook, CarScript, šta god, i niste neko komunicirali mnogo sa ostatkom tima, jer je vaš output je bilo neko istraživanje, neki business insight, to je to. A ovde sada vi trebate da završite tu svoju stvar, da bude produkciona, da imate neki model, da imate neki pipe podataka kako to dolazi do vašeg modela, šta vi radite sa tim, kako to ide dalje. Tako da su se otvorile te pozicije dodatno od data engineeringa, da kažemo da imamo sad MLOps, koja je nekako standardna DevOps pozicija, samo neku ML kontekstu samog, da kažemo, prirode modela, gde nemate, možete da imate jedan model, možete da imate 50, kad trebate da ih retrenirate, koje metrike gledate, kad vam je zakazao neki model, da li je zakazao zbog nekog glitcha trenutno u protoku, dolasku loših podataka, da li to znači da samo treba da kažemo, ekskludujete, zanemarite te posljednje podatke, a vaš model će dalje super da funkcioniše, ili trebate da trenirate novi model na tih posljednjih podacima i tako. Tako da ima tu dosta nekih specifičnih stvari. Tako da lepo je to razrađeno u tom članku, barem ja sam dao sve od sebe da to bude ono koliko toliko jasno i da nekako i kolege vide čime se sve tu bavi, da vide, mislim imamo dosta ovako kolega iz software developmenta koji naprave neko prelaz u data science AI i mislim meni to uvek stvarno mi je ovako super stvar i dosta ti ljudi dosta donesu i dobrih praksi iz programiranja koje da kažemo da stvarno, ajde ne kažem nedostaje, ali uvek korisno, da kažem, u data science vodama, pipelineima je i onako korisno, da kažemo, zategnuti sve to sa programirske strane, onako da bude lepo sve po nekim standardima, kako valja i kako treba. Tako da prosto svi neko gledamo da na kraju u firmi smo svi zajedno, radimo na rešavanju nekog problema, da ta komunikacija stvarno bude super i da nema tu sad, mi smo super, mene zanima ovo ili mi se bavimo nekim researchom, mene zanima ovo, nego zajedno smo, radimo ovde. Tako da li opet to se sa malo dotiče onih generalno kompanijskih stvari, kulture, komunikacije i svega, tako da to su možda neke onako opštije. Hvala ti puno što si ovako razložio, svakako i ovo ćemo linkovati zato što je sjajan tekst, ali rekao sam ti, dosta mladih ljudi ono sluša i prosto kapiram da će da im bude vrlo korisno i da pročitaju i da čuju od tebe prosto šta to sve zaista postoji u okviru industrije. E sad, ono što je možda meni negde najinteresantnije, a to je razvoj proizvoda unutar, odnosno pod kapom veštačke inteligencije. Sad, šta tu mene interesuje, interesuje me da li postoji, a verovatno postoji, razlika između kreiranja klasičnog nekog, ono što ti kaže software developmenta, kreiranja nekog softvera kao servisa i artificial intelligence proizvoda i kako to funkcioniše kada je neki proizvod kao core proizvod kompanije koja je isključiva artificial intelligence. Pa dobro si to pomenuo, to je sad na početku odmah je velika razlika ako je onako cela firma, team, startup onako da im je AI core poslovanja, mislim to, ajde, mislim da se nalazimo što se tiče data science AI ljudi, mislim to je možda onako, da kažem možda kao najbolja kompanija, jer se nekako se sam taj AI ne potrese objašnjava nekako da se,
da se ostatak kompanije upućuje šta sve to AI jeste, šta može, šta ne može i onda je to onako, što se kaže, seamless komunikacija, integracija, da kažemo neko onako super, super okruženje, što opet naravno nije ništa sada, samo kažem ima taj dodatni stepnik, što opet se rešava, dosta stvari se rešava, mislim, dobrom komunikacijom i već je, da kažemo, na zavidnom nivou razumevanje kako generalne populacije, tako i, da kažemo, ostalih marketing, business development timova, sales timova, do naravno isto software development timova. Što su isto u početku neko onako bilo, onako, e, to nije moj deo posla, pa neće neko da se zanima, ovde sad, pa ovo mi isto interesantno, pa onda isto do toga, ja, pa šta sad, neko banalizuje to, kaže, a, pa ovde samo model, ne znam ja, train, fit i ostalo, onda kao, a, pa ovde ima još dodatnih stvari, pa i ovo mi je super interesantno, tako da, dosta je to zavrtilo na dobru stranu. A vratit ću se malo, da kažemo, na objašanje što se tiče tega razvoja proizvoda, jeste da, dosta i dalje ovdje imamo nekih proof of concept faza, znači mislim to postoji za razvoj bilo kakvog proizvoda, sad kažemo ja treba da razvijemo nešto da vidimo da li to uopšte treba pa ćemo da adresimo ne znam ja na neku kohortu ljudi koji mislim da dobro reprezentuje neki da kažemo dobar statistički uzorak neke generalne populacije šta želimo nekako da neki problem da rešimo i šta želimo da adresiramo, ali ovdje ima dodatno taj research deo gde mi onda i nađemo problem i znamo šta treba, ali nismo sigurni da to može. I onda, ok, ajde provamo sada da li to može. Koje trenutno postojeće modeli postoje, da li mi možemo da ih razvijamo, koliko je skupo, da li postoje neke velike kompanije koje su već razvile neke servise, koje su biblioteke, šta nam treba da sve to zavrepo, da to uopšte funkcioniše, da li to možda bude dovoljno performantno. Pa onda sad novi, da kažem, problemi gde ranije bilo sve to neko je kao sve to možda trči u cloudu, raspoliš sa nekom lepom grafikom i tako to, grafičkom karticom, a onda sad je sve, opa, sad treba taj model da funkcioniše na edge device-ima, na mobilu, na gde su komputacioni resursi daleko manji i onda treba i te sve modeli optimizovati, gledati da li to dalje moguće bude dovoljno performantno. Tako da ima dobar deo tog neko R&D dela koje je potrebno neko odraditi pre toga i nadalje naravno za samo kao razvoj proizvoda. Mislim, dosta evo sada, da kažem, možda sam ovde sad zvanično, da kažem, po prvi put kao razvoj proizvoda kao glavna neka uloga, iako se time bavio, mislim, i u prethodnih, da ne kažem mix, ali jedan deo kompanija, gde je neko uvek to bio neki, mislim, ali sad ja sam neko takva osoba i tako sam neko usmeravao neki svoj profesionalni razvoj, gde je meni stvarno bilo, lep mi je bio i people management, i da kažem i tehnički deo stvari, projekata i razvijenja, a opet mi je bilo lepo i da kažem taj malo biznes, malo produkt deo, gde iskreno rečeno ovako, znam dosta neko kompanija, firme, ljudi, gde je recimo na kraju cela priča failovala, ali malo puta je to bilo zbog tehničkog excellence ljudi, mislim, to je bilo, jel, pravili smo nešto što ne treba, ili pravili smo nešto što ne treba, suviše kasno ili, tako da drugi su neke problemi bili u pitanju i samim tim je neko meni bilo neko prirodno da adresiram sve te nekako stvari. Mislim, evo konkretno sada ode i u Anariju, da kažem koliko imao je striktno onako AI kompanija, koliko ima neko razvoj specifičnog proizvoda i onda sada da adresiramo dobre korisnike na koji način. Sad je to malo drugačije, jedno je razvijati proizvod za end customera, koji, što se uvek neko šalim za taj statistički deo, je to je u stvari ženska osoba starosti između 30 i 45 godina, koliko je već to, jer je to prosto najveći, da kažemo, grupa korisnika, onako ako se podlisti to samo onako po tim nekim grupama, a u stvari ovde razvijate nešto za biznis. Sada da li neko za biznis je opet drugačije, morate imati dobar osjećaj te industrije, domensko znanja, koja industrija, kakav je biznis, šta adresiraju, koja rešenja već postoje. Naravno, isto tu je dosta tu kolinarnosti sa time da isto rešavate proizvod, da znate gde se tehnologija razvija. Znači, treba da razvijate proizvod za tehnologiju koja će tek doći, a ne da adresirate nešto što se recimo u prošlosti, što nekako onako sve manje i manje postoji. Tako da ima već, da kažemo, neko i dosta i knjiga i stvari neko na tu temu, tako da ja neko isto gledam samostalno neko za sebe da naravno ima neki tok informacije gde se čovjek neko osvežava i upućuje u sve te stvari, ali mislim ovo i bilo i ovde reči o design thinkingu i celom tom procesu i kako izgleda, mislim sve te stvari mogu da se primene i na AI proizvode, s tim što eto ima tu ta dodatna stvar i nota, gledati prosto kako je tehnička izvodljivost svega toga. Onda naravno kako se bavite oko ovde što sad mi bavimo neko deep techom, onda kome adresirate, šta, koliko je to nekom interesantno, mislim dosta tu stvari ima u igri, opet tu je dosta tih nekih sales i business dev stvari gde
kažem, ajde sad opet, da ne idem suviše u detalje što se tiče svega, ali da kažem, dosta stvari neku u igri koje onako ne pišu nigde, mislim, nećete stići da pročitate to, onako uhvatit ćete u nekoj onako random knjizi, nekom obraćaju nekog, neke dobre osobe ili podcasta koje pratite i tako, onda sklapate te kockice koliko možete. E, ja ću te sad ovo, ipak malo vratiti na neke detalje što bih voleo da nam ispričaš, a to je, prvo bih te zamolio da popričamo o fazama kreiranja artificial intelligence proizvoda, a posle da popričam malo o tom, o životnom ciklusu artificial intelligence proizvoda. Jer to je nekako, eto, možda, verovatno da ima neke specifičnosti u odnosu na klasičan software development, pa čisto, volio bih da u ovoj epizodi imamo, eto, da kažem onako, lepo spakovano jedan školski čas. Može. Pa da, sad ajde ovako, imam, mislim, primjera, da ne kažem onako, da ima dosta, ali šta je sad tu specifično što se tiče, recimo, razvoja AI, opet imate na nekom generalnom nivou kad dolazite i komunicirate sa drugom, recimo, kompanijom. Evo, recimo, ovako da ne znamo šta ćemo da razvijemo. Sedemo ja i ti sad pričamo. Ja, na primjer, moram odmah u razgovoru procenim koji je neko nivo tvog poznavanja što se tiče AI generalno. Naravno, uvijek nekako ako idemo u generalni razvoj nekog proizvoda, uvijek sam tu sa kolegom iz software developmenta, jer prosto smo komplementarni što se tiče posla, procene i svega. Ali neko ja, različitost je tu gde meni potrebno, baš zbog tog, da kažemo, nekog, ajde da kažemo, hajpa trenutno koji postoji, gde meni jasno šta druga strana razume, zna, šta može da očekuje i kako to može da izgleda. I onda, s druge strane, onda gledamo, naravno, da vidimo proizvodne procese u toj kompaniji, recimo, ako su to neki manualni proizvodni procesi ili, da kažemo, način rada, koji su neki pipeline funkcionisanja, naravno, sad sve to treba da bude u nekom onako domenu, jer dosta tih kompanija, recimo, je već na nivou da ove neke standardne procese i proizvode koje koriste iz software development sveta i svega su već onako nasvetovani na dobar način. Znači, njima treba nešto novo što će im doprinese neki... eto, na primjer, to je razlika. Ne možete, na primjer, da radite na nekom, uglavnom, na nekom super AI proizvodu ako, recimo, sama kompanija, da ne idemo sad, dovoljno digitalno pismena, pa onda dovoljno... Transformisana. dovoljno, da kažemo, da koristi sve, da kažemo, prednosti software developmenta, znači da koristi dobre prakse i softvera, skladištenja podataka, to je izuzetno bitno. Da kažemo, jer vi možete pričati kompaniji da razvijate neki softverski proizvod bez da kompanija ima jedan jedini podatak. Ali ako mi dolazimo da radimo sa nekim i da kažemo ta kompanija nema nikakav podatak, mislim, veoma je teško razvijati proizvode. Tad se uglavnom sastanak pretvori to da budemo, ajde, barem ja to neko gledam, onda budem u fazonu, ok, daj da ovo vreme koje imamo, iako bi recimo možda mogao završiti sastanak odmah, jer kao nema tu sad prilike za ono trenutni razvoj odmah, da možemo da napravimo neki follow-up sutradan, sledeće nedelje i tako. Gledam da dam nekog kao profesionalac iz svoje oblasti što bolji savjet kako da ako se nađemo za recimo 6 meseci, godinu dana, da oni imaju od podataka ono što mi smatramo da bi trebalo da imaju i da bude. Tako da eto, taj prvi neko deo je to upoznavanje svega toga. Drugi deo je naravno da vidimo nivo korišćenja samog softverske strukture, šta ima, šta se kako beleži, kakvi su podaci, kako sad sve to izgleda. I treće, onda da vidimo prosto prilike za pravljanje nekih proof of concepta za samu tu kompaniju. I tu isto, baš zato što radimo nešto onako, ajde da kažemo, jeste fundamentalno novo za tu kompaniju i često, ako recimo naš direktni kao point of contact je dobro upućen u sve, opet je potrebno da cela kompanija je, što se kaže, na istom nivou što se tiče razumevanja. Jer ako imate jednu osobu koja razume AI i, da kažemo, neku problematiku, ostatak kompanije ne razume, vi na kraju komunicirate sa tim ljudima, dosta ima tu prilike da stvari onako ne idu baš onako optimalnim putem, a što naravno opet, kolege ako imaju manje razumevanje, onda se i oni manje investiraju i onda svoju pažnju recimo fokusiraju negde druge. Tako da je baš izuzetno bitno u tom početnom razgovoru imati, dobiti entuzijazam od ljudi da su onako dedicated, posvećeni za projekat, da hoćemo da rešavamo, super, ono je izuzetno bitno, da im postoji cela ta vertikala i vertikalna struktura, da kažemo, te ideje i da od top managementa da se ta ideja komunicira do svih ljudi, da kažemo, do svakog nivoa u kompaniji i naravno da se ljudi s kojima ćete sarađivati da su ekstra pripremljeni za to šta je sve neko potrebno. Tako da onda mi tu ustanovimo recimo par nekih
problema koji bi mogli budu interesantni, kako bi mogli da se rešavaju. I onda gledamo sledeća situacija, gledamo da li imamo podatke za to. Onda već prisutno u tom nekom drugom razgovoru sa više tehničkim ljudima da nam objasne, jer neko može koristiti neki proprietary software, podaci čuju negde drugde, ovde su u cloudu, neko ima svoje podatke lokalno i onda potrebno je neko, da kažemo, vidjeti kvalitet i stanje tih podataka. Evo, na primjer, to je isto neki pomere koji se događaju u industriji. Ranije je bilo izuzetno bitno da imate što više podataka, znači to je big data, spar kapačka dup, ma to je samo da se tovari sve i onda naravno danas se vidi neko da je bolje imati manji set podataka koji bolje opisuje vaš problem, jer to će vam biti daleko smislenije nego da imate nešto, da kažem, megalomanski, neke velike podatke s koje pitanje da li možete i šta možete da uradite. Tako da posle tog nekog drugog ciklusa i priča oko podataka i oko svega, pravi se taj proof of concept ili pilot, gde mi je izuzetno isto potrebno da definišemo jasno metrike uspeha. Jer je to opet nije, da kažemo, sad pričamo, kažemo, napravićemo mi neku aplikaciju koju tačno znamo koje servise treba da ima, kako idu, kako se šalju notifikacije, šta tu sve treba da ima, i to je nekako onako, zna se otprilike kako treba izgleda posao i daleko lakše može se proceniti, kaže, super, ovo traje 6 meseci, trebaju mi, ne znam, 2 backend, 2 frontend developera, 1 DevOps, i tako da ne ulazimo sad opet u detalje. Dok ovde, na primjer, nije to skroz da se zna, jer neminovno uvijek će postati te neka malo research faza koja onako retko kad traje nešto manje od nekih mjesec dana, ali opet nekako šta je bila neko boljka, često se to negde onako prolongira, moguće se traje godinu dana ta neka eksperimentalna faza, što je isto, mislim, katastrofa, tako da ja sam neko uvek gledao, ok, dolazimo, pričamo na sastanku, hajde da definišemo koji je problem, ako nam potrebno malo da kažemo istražimo problem, pustimo da to bude taj neki period 2 nedelje do mjesec dana, ali to je plafon nedefinisanosti projekta. Posle toga treba da imamo sastanak, znamo šta smo istražili, neke nedoumice smo mi sveli na minimum, znači neki opseg od do, ovo ne znam da li može, ne može, ili ovo može od, ne znam, godinu dana do 3 godine, onda posle toga znamo, ovo možemo da uradimo, ovo ne možemo, ovo možemo i treba ćemo 9 do 12 meseci, onda imamo daleko više definisane stvari šta tu možemo da uradimo i kako to može da izgleda. Što je izuzetno bitno, success metrike, znači kako izgleda to success rešenje, kako izgleda uspeh tog proof of concepta ili malog pilota koji uradimo. I taj pilot, uglavnom, ono što je nekako, za taj pilot uglavnom je potrebno da budu malo i stvari van domena samog tima. I to je sad malo se vraćam i na, da kažemo, što smo pominjali, razvoj timova i karijera u AI industriji. Iskreno rečeno, da kažemo, svi, da kažemo, što je veći tim, mnogo je lakše da vi budete na jednoj poziciji, onako specifična pozicija, ja radim baš samo to. Što je manji tim, treba onako, što se kaže, malo biti ninja. Ali opet sad, smislom, razumnom nekom nivou, da je stvarno super ako neko možda zna malo i oko frontenda, malo i oko backenda, neko zna malo baze, i onda sami ti su svi ti timovi onako dinamički, iako su mi kao striktno data science timovi, izuzetno je bitno, da kažem, svako dodatno iskustvo koje neko od članova tima donosi u tim, jer onda time dobijamo da ne moramo da opterećujemo, recimo, kolegi software development timova u toj nekoj ranoj fazi, pilot fazi projekta. I onda time mi možemo predstaviti taj proof of concept, tačno definišemo šta želimo, dobijemo potvrdu od klijenta i tačno znamo je, prolazimo u sledeći korak, gde to sad skaliramo, gde se uključuju svi, cela tima, ceo tim, software development, DevOps i sve što je potrebno da se razvija taj tim. I tada, da kažemo, proces razvoja proizvoda daleko više liči na proces razvoja nekog standardnog software development life cycle-a. Iako i dalje tu imaju nekih specifičnosti, što sam pominjao, neko nije sad tu da puštate neko, imamo mi neke feature koje puštam i oni imaju svoje neke release cycle koje je veoma slično software developmentu, ali imaju neke stvari, da kažemo, za postojeće osnaživanje tih nekih postojećih modela, jer vi ako napravite neki servis, on funkcioniše, i ako svi prate nekako API interfejs kako se komunicira s tim servisom, neće to nešto mnogo izmeniti. Ali ovde, da kažemo, ako neko dođe, samo pukne model odjedno, mislim pukne ili, da kažemo, krene da prestane da performuje tako dobro, potrebno da sve imaju, da kažemo, razredni taj neki dashboard, metrike, kako sve to funkcioniše, kako performuje, da možete da se vraćate tu, da imate neko onako back and forth. Tako da, dosta smo mi više u vezi sa, nakon što šipujemo proizvod, mislim, tu je taj neki babysitting svega toga konstantan, mislim, jer ne može to samo da se pusti da tu neko funkcioniše. Baš neko, čini mi se onako da je veći neko load toga da nešto možda krene po zlu, iako se recimo infrastruktura nešto specijalno ne promeni. Za software development, ako se nema nekih novih servisa i nekog novog ubacivanja, ajde kažem, naravno i da tu podaci mogu neko da
da malo uznemire sistem, ali kod nas je to neko dosta, jel ima se javlja tu klijent, ja pa ovo ne radi, radilo je do juče, a sad evo i podaci, a mi vidimo stigle neki određeni tip slika koji stvarno, kao, pa mislim, za nas je to kao velika razlika, opet možemo da razumemo da za nekog normalnog korisnika, pa i nije toka razlika i onda sad moramo da objašnjamo tu sve, kako rade ti modeli, šta mogu, šta ne mogu, kako to izgleda i tako, tako da... E, hvala ti puno, znači ovo možda nismo dogovarali, jer sam video ono delić u pripremi i zaista mislim da će biti dragoceno kad je ovako sve razloženo. E sad, tu negde na kraju smo, pri kraju razgovora, kada je veštačka inteligencija u pitanju, ne mogu a da ne postavim pitanje vezano za etiku i zaštitu podataka. Već smo, imali smo ovaj epizoda gde smo se malo bavili tim pitanjima, još i sa Lazarem Džamićem o etici u marketingu, pa i sa Igorom Spasićem o tom etičkom kodu, odnosno ovaj etici prilikom programiranja, kada je veštačka inteligencija u pitanju. Kako tu stojimo sa etikom? Pa ajde sad, da ne kažem da generalno kao industrija, mislim da loše stojimo, relativno loše. Po kom pitanju? Recimo ovako, do celom nekom našem razvojnom putu imali smo te, jel, odjednom kao industriju kod da postoje ML algoritmi, AI algoritmi, izvijem se, ali ono što je stvarno tu, da kažemo, glavna stvar, osim nekih specifičnih klasa algoritama, nije se radilo mnogo na toj interpretabilnosti rešenja. Znači, ako vam ML algoritam izbaci neko rešenje, vi nema šta kažete, pa ovo je rešenje zbog toga i toga, nego dosta je tu bilo onako black box, ono, sve je tu bilo kao neka crna kutija, kako se šta izbacu, znači vi znate pozadinske matematičke procese, kako je sad sve to išlo, ali evo da uzmemo same neuronske mreže, mislim da vi znate zašto je nešto tu na kom nivou, u nekoj arhitekturi koja ima ne znam koliko ovih lera i nodova, mislim to je neko onako sumanuto, materno nemoguće posao, za neke stvari je već moguće, mislim dosta ima neko proboj i na tome, ali taj neki, da kažemo, objašnjavanje, rezonovanje same mreže, onda se postavlja pitanje da li je sad to ok ili nije. Sve sa nekog sad i ajde kod nas u zajednici, malo se diglo to pitanje kao je etika i onda sad možda malo već idemo u to da kao svima ljudi malo ako izvoni glava, jao etički, etičke upotrebe i svega toga, ali mislim, neminovno opet neko gledam ja oko ovoga. Rešenje nije da sad prestane se priča oko toga, nego da se diglo neko pitanje, da smo edukovali nekako ne samo generalnu populaciju, nego evo i kolege iz drugih industrija, evo ne meni uvijek super primjer za software development, malo sam i pomenuo to. Ranije je bilo, mislim, x primjera neko ima oko toga, treba nam neka tabela recimo data science teamu i da kažemo kolegi iz software developmenta, samo dobijemo to ono istovareno lopatom na nekom repovu ili neki klon baze ili šta god i tamo svi podaci, da kažemo, korisnika, sve što treba tamo da bude. I meni je kao prvo neko bilo pitanje, pa okej, okay, mislim, mi ne treba da imamo pristup o ome na ovoj nivo, ali ajde, sve to je bilo, na primjer, vezano sve u jednu tabelu i onda što bi se neko sad nije hteo da troši dodatno vreme oko toga, jer ima tu dosta tehnika, ne treba meni bilo kakvih podaci o korisnika, mogu da imam random neke generisane brojeve i za nas je to, što se kaže, perfectly fine da radimo sa time. Tako da eto, tu sad bi ja mogu da kažem, ja, pa tu je nedovoljna, da kažemo, upoznatost ostalih kolega i svega toga, ali opet, glavno je da danas pričamo i da se danas dešavaju se vjerojatno i dalje takve stvari daleko ređe. I druga stvar, da možda i generišemo neke, pa je sad ja nisam možda skoro sklon tome, kao neki dokumenti i tako dalje, jer to uglavnom se pretvori na kraju da ima neki ono etički dokument koji ono boga od strana koji na kraju niko neće pročitati. Tako da, ok da to postoji kao dokument, ali mislim da je daleko bitnije da imaju neki onako sažetak tih informacija, to jest da postoji neka forma koju bi ja mogao svom kolegi iz software developmenta ili iz bilo kog drugog odeljenja da mu pošaljem i da je to sažet video ili stranica od par strana, par videa i da je njemu potpuno jasno šta se tu nekako radi, šta adresiramo i kako to izgleda. Tako da, da kažemo, neslavno je neko sve to došlo na što se kaže, na naplatu, evo na primjer što se tiče Facebook algoritama, pa evo, Francis Hagen, što je bilo neko od, mislim, nije to sad prvi slučaj sa Facebookom, još tamo 2018. kad je bilo cela neka situacija, pa onda sada, mislim, meni je nekako to bilo super kao neko ko možda bio i sa u celokupnom razvoju proizvoda, što software, što AI, kad sam uzimao ne samo taj, da kažemo, isečke tu neko taj press clipping za novine, nego i malo onako detaljnija nekad i tehnička objašnjenja,
To je bukvalno nevjerojatno kako je to moglo da funkcioniše na taj način, a onda posle im bude neko jasno. Kompanije, da kažemo, fokus na profitu, danas, za juče i tako dalje, onda su svi overtaskovani. Nema tu prosto prilike da neko sedi i malo kupuča kočicu, kaže, ok, da li ovo baš treba ovako, na ovaj način. Tako da možda bi iskoristio sad stvarno ovom prilikom, mi je djelo nevjerojatno da neko još nije pogledao, ali stvarno Social Dilemma film, mislim, stvarno fantastičan je film. Kažem ovako, evo, neko koji sa te tehničke strane, super lepo određen film i sa one, da kažemo neke, da ne kažem hollywoodski, onako da je film onako interesantan, nov, da kažemo, prijemčiv je nekako i za generalnu populaciju, a opet ima dovoljno tehničkih nekako detalja da se neko, da kažemo, iz naše neke branše onako da se zainteresuje, da vidi, da vidi sve oko toga. Evo, naprimjer, čist neki možda razumljiv primjer koji meni bio mi odmah upao neko tu kad sam istraživao više i čitao oko toga. Naprimjer, na samom Facebook news feedu nije postao neki agregirani sistem šta će da bude, da kažem, prikazano na vašem news feedu prvo. Nego se ne znam, tim koji je bio zadužen za promociju reklama je ono pružao neke, da kažemo, svoje neke metrike, pa onda za kompanijski engagement druge, za social interaction treće, bukvalno nije bilo tu kao, jel, da neko to posloži i kaže ovo treba na ovaj način da bude posloženo, želimo da čujemo, ne znam, socijalnu interakciju korisnika naspram ovoga i onoga, je opet svako neko tu gleda, jer svi ti sistemi, mislim, evo, da kažem, ako neko pogleda malo moju biografiju i sam sam neko radio na jednom veoma, da kažem, uskom delu svega toga, gde sam iskreno rečeno, ja sam imao tad ideju, želeo sam to malo da zavrtim na drugu priču, a to je ako imamo reklame, svi gledamo reklame kao neku ekstra lošu stvar i koja nas nervira, onda je bilo kao, ok, ajde da to pretvorimo na malo drugu stvar, jer ako ja dobijem neku reklamu koja je meni interesantna, onda to više nije samo, e, reklama i ko tebe smara, to u stvari dobiješ preporuku, recimo, ko sad, evo recimo se mi sad poznajemo super, da se znao, ja te sad preporučam ili film ili knjigu ili kažem, Vlado, bilo bi super da odeš na kurs grančarije, znaš, koji mislim da bi ti baš bilo super, ali eto, u tom maniru, da kažemo, te neke preporuke da postoje, tako da, da kažemo, ima moguće napraviti humani deo toga, ali je potrebno da to bude opravdano kroz taj, ajde da kažemo, nažalost, financijski karakter ovde, da, da. Ali mislim da je moguće napraviti da to bude i kroz financijski karakter i ovde sad razlika velika, da li optimizujete svoj sistem za kratkoročnu dobit ili dugoročnu dobit. Za kratkoročnu dobit vi ćete onda da promovišete nasilje, polarizaciju društva, jer kratkoročno to je ono što budi ono da ljudima ključa krv, onda su oni više su tu, engedžovani su, hoće ovo, hoće ono, a sorry, za dugoročno će neko posle mjesec, dva dana svega toga kaže, ja stvarno ne mogu više gledam ovaj Facebook, to koje je postao, da kažemo, trovačnica neka kao jel, za mene i tako, tako da na dugi stazi ste izgubili korisnika. Tako da ja to mislim da i te velike kompanije kad bude neko krenulo to da adresiraju na taj dugoročnu dobit, da će to biti nekako onako možda, postoji već sada naznake, da kažemo, za promenu kursa delovanja svih tih kompanija, ali iskreno da se nije povedlo to pitanje i same, da kažem, i film Social Dilemma i dosta stvari pre toga, eto Social Dilemma ko možda najbolji protagonista cele te stvari, mislim da je izuzetno, izuzetno bitno. Sad, eto, ja to neko gledam, bottom line, nek posle godinu dana i ne pričam nešto specijalno oko toga, meni bi to čak možda bio super znak da smo svi to uzeli kao neku implicitnu stvar koja mora da se poštuje, nema tu šta. Mislim, evo, ja i prvi neko sa podacima s kojima funkcionišemo, treba da znamo na koji način, kako funkcionišemo, kako radimo i da prosto radim sa time onako na način koji bi ja volio da neko drugi nešto radi sa mojim podacima. Ali ajde, to je opet neka šira priča, kontekst gde jel, možda se prinese, da kažem da se tako gleda za bilo koju drugu industriju, nemoj da činiš nekom drugom ono što ne bi volao da jasne. Tebi tako, tako da. Ove, ja bih samo ovde se još vratio na nešto što smo ti i ja krenuli pre razgovora, da pričam, ja sam te bio zamolio za neko pojašnjenje, to je vezano za te algoritme na društvenim mrežama i taj pojam kritične tačke, ono, ovaj. Pa ajde sad, ja dosta možda, ne znam ja, mislim ta kritična tačka to onaj, ja kažem, sweet spot što postoji u nekoj, da ne idem sad opet dosta u taj neki matematičko objašnjenja, a za dosta problema ljudi nekog u glavi u stvari uvijek razmišljaju o nekoj linearnoj skali. Mislim, linearna skala u smislu, ne znam, koliko sam ja, lupam, ajde stavimo neke, recimo, hoćemo da plasiram neki proizvod u Beogradu, hoću kupujem bilborde po Beogradu i kako će da performujem moj posao posle toga. Znači, postoje, to nije linearna zavisnost koliko sam ja kupio bilborda i koliko je velik moj posao. A znači, postoje neka, kad bismo rekli da je jedini uticaj na dobrobit mog proizvoda reklamiranost na bilbordu po gradu,
postoji neka kritična tačka posle koje, da kažem, ako sam zakupio dovoljno billboarda na dovoljno mesta, gde će moj proizvod dobiti daleko veću, da kažemo, izloženost generalnoj populaciji koju ja hoću, i nadalje uloženost u duplo više billboarda neće doprinuti duplo više korisnika, čak će biti drastično više. Moguće da ne moram ništa više da uložem, a da će, da kažem, populacija mog proizvoda samo da eksplodira. I tako isto na drugu stranu. To ne znači, ja možda za reklamu svog proizvoda treba, kritična tačka je 50 billboarda po gradu. Znači, ja mogu da uložim u 40 billboarda i moj reach će da bude, ne znam ja, 30 korisnika. A preko 50 billboarda može odjednom popa 1000 korisnika i tako. Tako da za dosta tih nekih stvari je i ista ta stvar. I sad ako se vratimo malo nove algoritme mašinskog učenja i svega, oni bukvalno samo po pojedinačnim tim featureima, to nazivamo feature, znači ako recimo za uspeh vašeg proizvoda imate broj billboarda u gradu, vi to možete da unesete u tabelu i kažemo, e, ovog mesta imali smo toliko broja billboarda kupljenih, pa onda možete unesete druge stvari, lokacije po gradu gde su bile, znači različite metrike tu mogu da neko da se unesu. Ali poenta jeste da svako od tih metrika će biti neki onako mali zaseban, uslovno rečeno, matematički problem optimizacioni za sebe, gde će ti algoritmi da optimizuju sve to. I šta je sad, ja to kažem to nekao, da ne budem suviše nerazumljiv, ali kao neki kao meta problem sad na to što ide. A poenta jeste, evo sad što svi možemo neko da gledamo, mi smo u stvari samim tim izučavanjem tih osnovnih algoritama mašinskog učenja, recimo kao ti stabla odlučivanja, decision tree ili random forest i tako dalje, kao neke ansamble metode, gde ste mogli da imate objašnjenje, recimo, koliko je, koji feature uticao na vašu neku poslovnost. Da li je to pojavljenje reklame na televiziji, billboarda, neka treća stvar, TV reklame ili ovi na podcastima, recimo reklame i tako dalje. Onda bi se vi, na primjer, negde dobili da kad gledate sve to, vam bi ti modeli došli, pošto su ta stabla odlučenja, dosta su interpretabilna, mogu da vam daju feedback, ovo ti znači sa udelom od 60%, ovo ti znači sa udelom od 20%. I samim tim su onda ljudi krenuli da pucaju novac tamo gde im je od interesa, ali onda se događa taj, opet što kažem, kritična tačka, gde onda vi samo uložete u te stvari i onda vi ohrabrujete model da samo uči na osnovu toga, a bilo koja druga stvar, vi nećete to progurati. Evo isto neko laički rečeno, znači svi već su neko generalno znanje za, recimo, algoritme za, ako postojete nešto na Facebooku, na LinkedInu i tako dalje. Znači, ako je LinkedIn, to mora da bude toku radnog vremena, radni dan obavezno, ne znam, 10-11 ujutru i tako, sad da ne idem, ima ono, sijaset tih stvari. A onda dolazimo do toga, ako kompanije eksploatišu samo to, i ako su njihovi algoritmi nastavljeni samo na to, vi tu u stvari adresirate taj, čak i ne gro korisnika, opet da ne idem da pravim, bilo bi slikovitije da predstavim to nekom matematičkim modelom distribucijom gde se tu nalaze ljudi, gde se tu nalaze populacija, ali to je ko kad bi se sad vi pravili radnju i hoćete prodajete samo, ne znam ja, mleko, hleb, pelene, pivo, ne znam ja što još. I onda, da, to je potrebno svim korisnicima, ali ima dijapazon proizvoda koji prodajete je sumanuto veće. Znači, nije to 3-4 puta veće, to je 100 puta veće, 1000 puta veće. I to je isto potrebno ljudima i sve te stvari na kojima vi ne optimizujete su potrebne ljudima i oni to rade. Ali vi ako optimizujete samo na te osnovnih par stvari, vi ćete imati kratkoročnu dobit, ali nećete imati dugoročnu. I to je problem. Znači, potrebno je, i šta to dolazi dotle? Vi u stvari, ako ste na primjer, primljen kupovine, problem kupovine može drugačiji zato što ja, ako meni su potrebne žitarice, ja neću prestati da kupujem žitarice zato što me svi guraju da budem u ovom tom glavnom klasteru. Ali svi ti algoritmi utiču da mi budemo onako, da nam Facebook newsfeed izgleda onako, da imamo par stvari, par, recimo, stvari koje slušamo, koje pratimo, vesti koje gledamo i tako. I onda one nam narušavaju diverzitet stravično. I čim mi imamo smanjen diverzitet na platformi, a za to ima stvarno gomile radova, vi nemate, da kažemo, tu spontanost komunikacije sa platformom, vi ste sami sebe i algoritmi zadvorili su vas kao korisnika na bilo kojoj platformi, šta god to bilo u pitanju, i naravno da ćete u jednom trenutku vi izgubiti interesovanje za platformu. I zato opet kažem da je bitno da i same kompanije prepoznaju da nije to kao, ajde, platišem ljude koliko god mogu dok su mi na sajtu, platformi, bilo čemu. Znači, bilo koliko se bavi nekim komunikacijom sa finalnim klijentom da prodaje neku uslugu i proizvode, treba da ima sve s tome, da treba tome da razvija, da želi dugoročnu saradnju sa tim klijentom, a ne kao, daj kratkoročno dok ovo može i kao, vozi, kup će nove korisnike. Jer nema, mislim, postali smo već globalno selo gde taj pojam
neograničnog pula korisnika koji će samo dolaziti kod na vašu platformu ne postoji. Morate da dobro adresirate svoje ljude. Dobar dio, evo da imate, ne znam ja, customer support dobar. Naprimjer, za svoje velike servise nemate više customer support. Airbnb, Uber, što god, vi nemate koga pozovete. Sada ne ispadne reklama, ali stvarno ovako mala anegdota. Preso Netflix da radi još to baš kad je supruga bila trudna, ja naravno već izašao nešto bio do grada i sad se događa tu da ne možemo pristupiti Netflixu, to je za nas ona alarmantna bila situacija. Drama, fijasko kompletan, ali je bilo super, imao sam okvir aplikacije, mogućnost da kontaktiram nekog i dobio sam odmah, da kažemo, osobu s customer supporta, nazvali me, ja komuniciram s tom osobom, ja objasnim trenutno stanje, sve što se događa i on kao, ok sir, we are with you. I stvarno su sve adresirali, što je bilo, naravno, bilo u pitanju neka, da kažem, krađa naloga. Vidio sam da se pojavio još neki novi ovaj profil na celom ovom nalogu i stvarno je to adresirano preko telefona u roku 3 minuta i ja sad kao, kako se nekom da objasnim da je meni to nezamenljivo. Mislim, to da, znači da sam neko siguran tu, koristim tu platformu, bit ću tu, platit ću, mislim, i tako da to. Jo. E, moram ti reći, zaista si fenomenalan, malo sam se plašio ovog razgovora baš zbog toga što je onako malo specifična tema, ali vidi se da živiš to, tako da. za sam kraj ostaje pitanje, sad ovde baš onako to ima težinu, ali ti si već i više od pola pitanja odradio kroz primjere koje si mi unapred dao, koje ćemo staviti u opis, ali evo za kraj, za sve one koji žele da se malo više udube u pojem veštačke inteligencije, možda da uđu u posao, da možda u nekom narednom periodu postanu tvoje mlađe kolege, šta bi imao da im poručiš, šta bi imao da im preporučiš od eventualno nekih resursa, materijala, knjiga i tako dalje. Ono što možeš sada podeli sa nama i publikom, a ostalo ćemo ubaciti kao resurse. Pa da, što se tiče nekih ovako specifičnih resursa, iskreno rečeno, mislim, već mi stavlja ovde neki, pominjao sam u toku razgovora, ajde kažem da bi možda, pošto neko ja i ozbiljnije shvatam to pitanje, pa bi voleo neko to možda onako malo studioznije da neko pristupim tom i da dam kao baš, jer mislim i do trenutka kad bude izlazila i epizode, mislim imat ćemo neko posložene te stvari. Više bi nekako onako možda hteo da adresiram taj kao generalni feedback gde sam i vidio, na primjer, kad ode na fakultet nešto, da kažemo, gostujuće predavanje, ima neku komunikaciju, za generalno, za bilo koje ove neke, da kažem, takve teme, dosta kolega, da kažemo, i sa tehničkih fakulteta, pogotovo koji su se sad edukovali i studirali za software development, onako dosta budu poplašeni za svoje stvari, to delo onako high-end stvar, najveća moguća. I pogotovo ako ljudi sad, ne znam, recimo nisu bili možda najbolji studenti, onda to im je kao, ne, kao ja nemam, znaš, kao ja kao nemam šta ovde da tražim, u stvari potpuno, mislim, ne suprotno, ali potpuno je drugačije, jer prosto je, ne znam, jel vi u software developmentu imate samo premium ljude sa premium fakulteta, sa premium prosekom, znači nije tako, ima, da ne kažeš sad ko ima posla za sve, ali mislim, industrija je super, tematika je super, potpuno je, mislim da je glavno da se pređe taj neko bauk, ja ovo je rezervisano za, ne znam ja, najpametnije, najbolje ljude. Da, ima oblasti toga što sam pominjao i u toj karijere u AI industriji, kažem opet referišao neko na taj članak, gde ima neko ako nastavljate akademski, to je potpuno jedna druga putanja. Mislim, koju ja recimo nisam produžao, ali imam dosta kolega koji jesu i super, jel? A onda sa druge strane imao industrijski neko deo, šta i kako mogu ljudi da se upate. Jer tu ima dosta, to nije samo AI, zato ja neko želim da kroz ta neko AI da predstavimo da to nije samo AI, nego i cela neka pismenost što se tiče podataka, data analytics, znači kao što neko ljudima koji su možda kao napredni iz oblasti im dele kao data analytics, kao pa nije baš tu, ne znam ja, koliko interesantno. U stvari, vi kad vidite koliko je, evo ja da sam prisutao nekim situacijama gde imate top research odrađen, top proizvod zamotan, nije iskomunicirano kako treba. Vi ako niste lepo napravili sastanak, da ste i oni da ste stvari koje vaša nalaze i rezultate uspeli lepo da iskomunicirate nekom drugom. To nije samo prezentacijne veštine, nego da ste grafike tačno onako stavili koji su potrebno da referišu na problem koji ste rešavali, ništa, ne dogodi se ništa dalje. Mislim, ne nastavlja se komunikacija, ugasi se projekat, ne nastavlja se nešto dalje drugo, tako da sve su te stvari stvarno onako izuzetno bitne, ima prilike stvarno za ljude svih profila. I opet, što je možda malo interesantnije za celo ovu AI data science oblast, jeste da baš ja to nekako idem
nisam sad, ajde, možda sam ja bio i zagovornik da jedan stepen nivo programiranja misli da treba svuda da bude pristojan, ne kao da svi treba budu programeri, daleko od toga, nego algoritamski način razmišljanja je prosto tooling, alat, i mislim da je taj način razmišljanja super i da treba da bude u nekom nivou na svakom fakultetu, a isto ovde mislim da kroz zajedno sa tim treba da se promoviše ta pismenost što se tiče podataka, znači šta su podaci, koliko znače, koliku vrednost, moć imaju bilo kom, da kažem, analitičkom delu, business decision delu, šta god radite prosto, mislim, ako, to su stvari koje su ostale zapisane, to je neko sećanje vašeg proizvoda. Mislim, vi ako nemate podatke, vi kada se ne sjećate, kada živimo života, ne sjećam se uopšte, ne okrećam se i ne učim iz toga šta sam radio i ništa ne unapređujem. Tako da, eto, to neko vidim da su neke stvari koje su se prirodno rodile i da treba da ih neko mi što pre stavimo u funkciju ne samo tehničkih fakulteta i nego i svih ostalih. Naravno, to je sad neko pitanje za kao celo društvo, ne možda samo za data science AI, ali eto, da ljudi ne budu uplošeni. Znači, glavna stvar ne bude da ljudi ne budu uplošeni, kolegi iz drugih industrija. Evo, na primjer, startup scena sada ovde stravično napreduje, što je super, razvijaju se super proizvodi za svetsko tržište. Stvarno da ljudi budu svesni toga, to ne razvijaju samo IT osobe. Evo, bilo koji profil ljudi da pogledate napolje za bilo koji neki super tehnički startup, obavezno imate co-foundere, ljudi neko iz IT-a i neko iz domenske industrije. Pa da li je to healthcare, ne znam ja, agriculture, blockchain, šta god je sad neko popularno u sports industriji, uvijek imate domenske ljude. Tako da i svi ljudi koji su van toga, nemojte da budete onako, e, prošla je neka, da kažemo, revolucija bez mene, pa sad ja neću ni da uložim tu, nego ima toliko sada prijemčivog i dobrog sadržaja, što se ja nadam da će i ova epizoda donekle doprineti, popularizaciji svega toga, da možete vidjeti, da možete budete upućeni na nekom nivou kom god želite i da vam bude super. Samo da se uputite na osnovnom nivou, znači da pričate, znači ćete da prepoznate business prilike za vaš proizvod ili u vašoj industriji, ili da vidite kako možete unaprediti svoj neki posao, proces i to što radite, do toga da neko stvarno može da napravi svoj career shift, career switch, da se izrazimo tako, tako da... Sjajno. Moram da ti kažem na kraju, briljirao si, ali isto tako moram da ti kažem, nisam ništa ni manje očekivao od tebe, jer evo, to nisam rekao na početku razgovora, mi se do skora nismo poznavali, ti si po preporuci naše drugarice Aleksandre bio jedan od predavača na Digitalk konferenciji u Zrenjaninu. Ja sam ogledao tvoje predavanje i totalno sam ono bio, prosto sam bio toliko ono iznenađen, video sam i da kažem ono, sjaju očima, što se kaže, ono, kad neko radi... Ne budem hvališ previše, onda sad, znaš, internet ljudi regresiraju, znaš... Ne, moram da dam taj neki kontekst, jer sada već posle godinu i nešto dana u podcastu, sad već postoji tu razni načini kako dolazim do sagovornika, znaš, kroz preporuke, kroz nešto malo, kroz mreže, ali ovako, retko kad mi se desi tako, znaš, da se iznenadim, onda to mora da bude jedna od priča i ti moraš da budeš sagovornik na tu temu, jer evo već neko vreme razmišljam da pričamo i o veštačkoj inteligenciji, prosto bilo bi bez veze da zanemarim nešto što se onako dešava ovde kod nas i da je ono, kao što smo rekli, prilično postoji hype oko veštačke. Ne samo hype, nego stvarno super firme, super proizvodi. Samo sam u fazonu, samo tako da nas imamo, ozbiljno, mislim. Pazi, ako su i tvoje kolege slične tebi, verujem da nas čeka sjajna budućnost kada je veštačka inteligencija u pitanju. Ja sam ti veoma zahvala na vremenu. Ja tebi, Vladano, pozivu, stvarno hvala, tako da... Nadam se da si uživao. Isto. Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, verujem da ste uživali u ovoj epizodi. Prvi put smo pričali o veštačkoj inteligenciji, sigurno ne i poslednji. Verujem i da će nam Mladen dati neke hintove koga bismo mogli da vidimo ovde na vrućoj stolici, da nastavimo priču na ovu temu. Naravno, koliko se ovaj razgovor svideo, ja ću vas zamoliti da se pretplatite na naš YouTube kanal, kliknite i na subscribe i na ono zvonce kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Ukoliko više volite da nas slušate, prisutni smo na svim streaming platformama, a svakako ja vas pozivam da nas pratite i na društvenim mrežama, te da mi pišete na info@digitalk.rs.
na samom kraju veliku zahvalnost da izrazim i kompanijama koje su prepoznale vrednost ovome što radimo. Veliko hvala MTS-u, našem pokrovitelju u ovoj godini, partnerskim kompanijama, OTP banci, Mastercardu i Ideja online prodavnici. Kada pominjemo ideju, ne zaboravite na promo kod Digitalk 500 koji vam daje mogućnost da ostvarite 500 dinara popusta u idejnoj online prodavnici. I ove epizode, naši drugari iz izdavačke kuće Finesa su nama, dvoje vas sa najbržim komentarima, nagradit ćemo sa dva primjerka Finesinih knjiga, a za sve ostale važi promo kod Digitalk koji vam omogućava da na Finesinom sajtu kupite njihova izdanja po već sniženim cenama i sa ovim dodatnim popustom od 10%. Do narednog utorka, ja vas pozdravljam. Ćao!